Gospodine Arsiću, ja se još malo čas javio po Poslovniku i dužni ste bili odmah da mi date reč. Odmah Poslovnik kaže da narodni poslanik ima pravo da usmeno ukaže na povredu u postupanju predsednika Narodne skupštine i da to ima pravo da učini odmah po završetku izlaganja prethodnog govornika. Vi ste povredili, gospodine Arsiću, dostojanstvo Narodne skupštine, uvredili ste mene u svom obrazloženju i povredili ste na taj način i Poslovnik o radu Narodne skupštine. Nemate vi pravo da iznosite uvrede. Ako kažete nekome da je njegov običaj da laže, da je njegov običaj da iznosi neistine, to je uvreda, gospodine Arsiću. Možda za vas lično nije, ali za prosečnog, normalnog građanina Srbije jeste. I vi kada primenjujete Poslovnik, vi ne možete polaziti od sebe. Ako za vas lično to nije uvreda, u redu vi dozvolite da to vama drugi govore. Ali ne možete se na taj način odnositi prema drugim narodnim poslanicima. Jednostavno nemate pravo. Ne možete reći ni to. Nema povrede Poslovnika pored mene. Pa šta ste vi? Šta ste vi? Jeste vi nepogrešivi? Jeste vi neko božanstvo? Jel vama ta stolica na kojoj sedite daje neke posebne moći? Ne, ne daje. I vi ste čovek od krvi i mesa i vi možete da povredite Poslovnik i uvredivši me povredili ste ga. Napravili ste grešku i umesto da priznate, vi srljate dalje u grešku. Prema tome, jedan put priznajte kada niste u pravu.